Znaš šta, problem je Moraš što da se ja čuješ. sad plašim. Ja znam njega i ona Zorana zna. Šta je meni sad najviše što ja... Što se te ja ne plašim brine da da se neće da inače krene neku izvučeš. drugu devojku. Razumeš? Zašto ne mogu to da gledam? Ovde neće naći. Oće, krenuće, Oće. Možda neće naći, ali će krenuti. To je radio do sad svaka naša svađa. On je tako to rešava. Ja to ne mogu da gledam. Zato što me boli u smislu... Čovječe, ja znam ko sam i šta sam. Pokušam da cenim samu sebe. Ovde govorim kako ovo, kako ono. Te spolje imam svoj život. Imam svoj posao. Sa svega 20 godina. Ti sve to bacaš u vodu. Ne poštoješ me barem malo zbog toga. Ne poštoješ sve što sam uradila. Ti tako olako to baciš. Problem je što mi nismo razrešili neke stvari. Problem je što sam ja ovde ušla, bila sam u vezi. Što postoji ta tenzija kod mene. Takođe postoji to da ja preljubom one scene u smislu znam šta je radio sa kojom devojkom. Ja to nikad neću zaboraviti. Dobro, znači ti nisi ljubomorna bez razloga i bez osnova. Tako je. Znači, imaš apsolutno razlog. Imam. To me je problem. I moja mama mene prvo osudila, razumeš? Rekla, prestani, nemoj da ga maltretiraš, ostavi ga. Nije me tapšala po ramenima kao što to radila njegova majka. I govorila, bravo, sine, ne osuđujemo te što si se popišao po devojci tako javno.